18. dana vanrednog stanja koje je u Srbiji uvedeno zbog pandemije koronavirusa, simboli Beograda bili su obojeni u plavo. Bio je Svetski dan osoba sa autizmom. Nama, roditeljima, ništa ne znači taj datum i ništa nam ne znači ta plava boja, ni to što su se objekti obojili u plavo. Mi živimo i 364 drugih dana godišnje na isti način i uz sva ograničenja. Ovaj 2. april bio je ipak drugačiji. Bio je policijski čas. Plava boja dodatno je pojačala utisak da je forma, po ko zna koji put, pobedila suštinu. Uz par podataka o autizmu, gradski menadžer grada Beograda Goran Vesić na svom Facebook profilu napisao je i ovo. Današnji dan je prilika da proširimo svest o autizmu, preduzmemo mere za sprečavanje diskriminacije i promovišemo inkluziju u društvu. U realnosti stvari su bile sasvim drugačije. Mi neke institucionalne pomoći nemamo, ni u redovnom stanju, u vanrednom stanju pogotovo. Ni nadležni, ni struka, kako od proglašenja pandemije jednom rečju oslovljavaju lekare specijaliste, nisu se setili specifičnih potreba osoba sa autizmom i smetnjama u razvoju. Deca sa autizmom imaju sklonost ka stereotipima, vole rutine. Svaka situacija koja je za njih potpuno nepredvidljiva i predstavlja izvor velikog stresa. Šta više, trebalo im je mesec dana da odreaguju na apele 20 udruženja, medija, Poverenice za ravnopravnost i Zaštitnika građana, da im bude dozvoljena šetnja, jedna od suštinski važnih aktivnosti osoba sa autizmom. Ironija da su postali vidljivi tek kada su zatvoreni, ne znači da su ostali u fokusu. Ne znamo šta će biti ako se zarazi. Prolazili za osobe sa autizmom i njihove porodice vanredno stanje ikada. Mi nismo prepoznati od sistema. Dešava li se pandemija autizma koju nismo spremni da prepoznamo? To je grupa od preko 100.000 ljudi koji na određeni način trpe i pate. I šta nas zbog toga čeka? Pitanja su koje otvaraju insajderove male velike priče. 3 nedelje bile su potrebne vlasti u Srbiji da shvati da koronavirus neće biti šala ni za Srbiju. U startu smo dobijali neke informacije da je virus bezopasan, da ga se ne treba plašiti, pa iz dana u dan su se te informacije menjale do toga da je vrlo opasan, da od njega se i umire, da preti opasnost da će zdravstveni sistem da padne ako se ne pridržavamo mera. Nekako imala sam utisak da se niko u tome nije snašao. Nisam baš bila u panici, ali ozbiljan strah se pojavio. Prvi slučaj registrovan je 6. marta, već 15. je uvedeno vanredno stanje koje je pratio i policijski čas. Korona je nazvana nevidljivim neprijateljem kome je država proglasila rat. Za nadležne su čak i tada nevidljivi ostali oni za koje se godinama tvrdi da su najranjiviji. Osobe sa invaliditetom, među njima i deca i osobe sa autizmom. Mi smo inače nevidljivi u sistemu i inače institucije imaju mnogo nerešenih pitanja kada su u pitanju deca sa autizmom i uopšte sve druge osobe sa invaliditetom. Sa prvim danom vanrednog stanja dnevni boravci su ukinuti, usluga Predah Plus je zatvoren, objekat je zatvoren. Odjednom sve staje, zatvaraju se škole. Za nas je to značilo da prestaje svaki vid neke organizovane aktivnosti. Nismo imali ni informaciju što se tiče posla, kako ćemo raditi. To je stvorilo dodatne probleme u smislu organizacije, čuvanja dece. Kao i uvek u priči sa autizmom, sve se svalilo i sve je došlo na roditelji. Smatram da je i braći i sestrama dece sa autizmom, osoba sa autizmom, u tom smislu teško što i njihove svakodnevne obaveze staju, prilagođavaju se tome od nekih najsvakodnevnijih, najuobičajenijih radnji u kojima inače se ne bi očekivalo da neko saučestvuje sa nekim. Dakle, moram da nadziram pranje ruku, bilo kakav drugi vid, dakle, pranje zuba, doručak, davanje leka, tako da to definitivno traži više angažovanja. Izolacija za ove ljude, nažalost, nije nepoznata.
Izolacija, socijalna distanca i sve ostalo, to je negde nama, roditeljima dece sa autizmom, normalno stanje. I ovo vanredno stanje je prilika da tipična populacija otprilike oseti na koji način roditelji dece sa autizmom žive ceo svoj život. Vanredno stanje i pandemija su ipak izazvali dodatne strahove. Uplašili smo se bolesti kao tako. Činjenica da se neko zarazi, da se neko od nas zarazi i da se dete zarazi i razboli, jer bi to mnogome komplikovalo njegov tretman sa medicinske strane. Osobe sa autizmom, pogotovo deca sa autizmom, imaju strašan problem sa svakim medicinskim tretmanom. Dakle, oni se teško prepuštaju bilo kakvoj poseti doktoru, bilo kakvoj injekciji, bilo kakvom vađenju krvi. Kao roditelj deteta sa autizmom, mene prvenstveno hvatao taj strah šta se dešava, ako se neko od nas razboli, kako ćemo onda organizovati život. Ja moram da ostanem u kući, moram da nabavim sve što nam treba. Na prvom mestu su to zalihe suplemenata i lekova za njega. Tu mi je bio najveći strah da li će toga biti. To me zaista užasavalo, da čekam u redu ispred apoteke. Čekali su svi, ali mi imamo dodatni problem. Jako žurim da se vratim kući, onda obavimo tu nabavku i odmah kada dođem kući mi brzo idemo u tu šetnju gde Pavle uzima svoj ranac, svoje stvari, jer on smatra da treba da ide u školu. I 7 dana je trajala ta borba. Zašto mi ne idemo u školu? Zašto popodne ne idemo na treninge? On je onako kao da ima jedan biološki sat. On tačno zna šta se dešava u određeno vreme. Za razliku od dece iz opšte populacije, kod kojih je naravno bitno organizovati ritam dana, kod dece sa autizmom je vrlo važno strukturisati i takozvano slobodno vreme. Bez jasne i predvidljive strukture slobodnog vremena, ova deca su izgubljena. On je jako teško to prihvatio. Nema škole, nema treninga, nema da idemo kod bake, nema ništa za njega uobičajeno i nema načina života na koji živa. Maša je dete koje, da kažem, ima tu neku sposobnost da se adaptira. Ja sad vidim po njoj da onda su se pojavile neke nove obsesije, recimo ne može da prođe hodnikom a da ne otvori vrata od toaleta i da ih ne gurne, ili svoj krevet je fiksirala gde treba da bude, ako nije na tom mestu ona ga non stop pomera i tako neke stvari. Boj. Ko veli ja da uzmem, a? Ona, s obzirom na to da nije verbalna, ona se oglašava na način koji nekada može biti prilično iritirajući i ometajući. Naravno, to je nešto na što sam ja prilagođena i uglavnom o tome odolevam, ali dešava se isto tako da me to ometa i da me dekoncentriše. Tako da je meni čitaonica u stvari druga kuća. Ali najveći problem nastao je uvođenjem policijskog časa, koji je u vikendima, Uskrsa i praznika trajao i do 80 sati. Osećaj nelogičnosti da se mora ostati u kući pojačalo je lepo vreme. Organizovali smo u stanu crtanje, slikanje, gledanje filmova, sprave ove za teretanu koje imamo, ali teško je objasniti zašto ne možemo da izađemo. Naš ustaljeni ritam koji smo imali sad je bio potpuno narušen. Rutina je važna za autizam, to je jedna ustaljena šema. Svaki poremeđaj te šeme dovodi do nekih lomova. Teško je detetu sa autizmom, generalno osobi sa autizmom, objasniti da recimo posle 5 ne može da ide napolje. Jedan deo dece sa autizmom ne razume govor ili ima vrlo ograničeno razumevanje govora ili su neverbalni, da ga uopšte ne govore, ili su minimalno verbalni. I kada dobijete dijagnozu autizma, vi dobijete jednu vrstu presude. Zabrana kretanja dece osoba sa autizmom je na neki način neka dodatna kazna. Ta kazna nije se našla na spisku svih onih koje su proglašene u slučaju kršenja mera zaštite i policijskog časa. Specifični položaj osoba sa autizmom nije uzet u razmatranje ni kada je već došlo do korekcije pojedinih mera zbog specifičnih potreba određenih grupa stanovništva, na primer vlasnika pasa.
Iako su za penzionere kao zdravstveno posebno osetljivu grupu važila posebna pravila i potpuni karantin, porodice sa autizmom država se nije setila ni u tom kontekstu. Postoje roditelji koji imaju preko 65 godina. Njihova deca imaju između 35, 40, 45 godina. Niko se nije setio njih. Znači, oni su dobili zabranu izlaska. Oni žive u tom stanu sa odraslim osobama sa autizmom. Na koji način su se oni organizovali? Znači, oni nisu mogli da idu ni u nabavku, nisu oni mogli da izađu, nisu mogli da izvedu svoje dete, boravci nisu radili. Ni posle pune 2 nedelje od uvođenja vanrednog stanja na ovaj problem se nije osvrnuo niko od nadležnih. Da ironija bude veća, samo 3 meseca ranije u Beogradu je organizovan veliki skup posvećen upravo pitanju položaja osoba sa invaliditetom u vanrednim situacijama. Krajem decembra 2019. je održano na velika zvona finale velikog projekta osobe sa invaliditetom u vanrednim situacijama. I tu su prisustvovali sektor za vanredne situacije, pa su prisustvovali svi mediji su bili pozvani, pa je prisustvovao REM, pa je prisustvovao UNS, pa Ministarstvo kulture, Ministarstvo socijale. Sve je to podržao OEBS i ambasada Švedske, izdati neki priručnik na 35 stranica i tako dalje. Rađeni su spotovi. I 2 ili 3 meseca kasnije mi imamo vanrednu situaciju u kojoj društvo i sistem ne reaguje nikako prema osobama sa invaliditetom. I mi smo zatečeni da se nalazimo zatvoreni sa svojom decom sa autizmom, kojima ne možemo da objasnimo zašto su zatvoreni, da mi ne možemo da izađemo, da kupimo ono što je neophodno, a čega nema, da stanemo u red, da bismo kupili rukavice, maske, sredstva za dezinfekciju, jer nam ih niko nije, kao ugroženoj, posebno ugroženoj grupi, nije obezbedio, i da ne znamo šta će biti ako se zarazimo. Problem je bivao sve veći, pa je muka izbrisala razlike između udruženja. Ovoga puta 20 udruženja ujedinjeno je krenulo u akciju. Pa smo napravili jednu inicijativu koja se zove molba za popravljanje položaja osoba sa autizmom u vreme vanrednog stanja i uputili smo ga na 30 adresa. Na ovu molbu je nakon 3 dana, baš na Svetski dan autizma, odgovorilo Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, navodeći da u potpunosti razume situaciju, ali da su za ocenu i prihvatanje tog predloga nadležni drugi organi. Nismo mi nadležni, nego obratite se ovome, pa smo dobili odgovor od Ministarstva zdravstva da bi to morao MUP i organi lokalne samouprave. Nenadležnim su se proglasili i gradski centri za socijalni rad. Zaštitnik građana sputio u ime svih roditelja osoba sa autizmom pismo ministarstvima, nije dobio odgovor. Broj pritužbi se povećavao, pa je Zaštitnik građana 7. aprila saopštio da je o problemu osoba sa autizmom razgovarao sa premijerkom, koja je, kako je naveo, istakla da će problem biti rešen u najkraćem roku. Građani će biti u mogućnosti da zahteve za dozvolu podnose elektronskim putem, a saglasnost će takođe biti davana elektronskim putem kako bi ceo sistem bio efikasniji. Ministarstvo za rad i socijalna pitanja sutradan je na sajtu objavilo proceduru za dobijanje dozvole. Ali umesto efikasnog postupka nastupila je birokratska zavrzlama, zbog koje je put zahteva porodica autističnih osoba koji je vodio od lokalnih samouprava preko ovog ministarstva do Ministarstva unutrašnjih poslova postao takav da ga uspešno nije prešao niko. Morale su se tražiti dozvole. Pa od koga tražiti dozvole, pa kako, pa šta je sve potrebno za dozvolu. 3 dana kasnije, ipak je morala da interveniše i Poverenica za ravnopravnost. U dopisu ministru za rad i socijalna pitanja Zoranu Đorđeviću navela je i različite vidove zdravstvenih problema koje zbog nemogućnosti šetnje mogu da trpe autistične osobe. O autizmu se mnogo priča, ali se malo zna. Srbija je načelno prihvatila socijalni model invaliditeta koji podrazumeva da je invaliditet društveni problem. To zvuči zaista lepo, ali to se uopšte ne primenjuje u praksi. Mi smo morali da se obratimo medijima, da izađemo u javnost da bi postali vidljivi. I onda se desilo nešto što ne pamtim da se skoro desilo, a mediji su se probudili. I svi mediji su podržali tu našu inicijativu. Na bilo kom spektru medijskog izveštavanja da se nalaze, delu spektra medijskog izveštavanja da se nalaze. Što je samo dokaz da je ta neka naša molba bila tačna, objektivna i realna. Odgovarajući na pitanja novinara, članica kriznog štaba, profesorka Darija Kisić-Tepavčević, 12. aprila, gotovo mesec dana nakon uvođenja vanrednog stanja, kaže da će stručnjaci predložiti vladi da se osobama sa autizmom dozvoli da se kreću i u vreme policijskog časa, ali tako da se njihovo kretanje ne poklapa sa terminima drugih kategorija stanovnika.
Apsolutno je stručno opravdano da se i za takve kategorije naših građana odrede nezavisni termini koji se ne poklapaju sa terminima drugih osoba kada je dozvoljeno kretanje i kao takvo biće predloženo kriznom štabu. 2 dana kasnije saopšteno je da će moći da izlaze od 18 do 20 sati, ali takvog podatka nema u uredbi koja je doneta. Uredba koja nas je stavila uz onih nekih 5 kategorija na 6. mesto kao mogućnost da možemo da izlazimo. Posle nas su ljudi koji imaju domaće ljubimce, odnosno pse. Iako se u uredbi ne pominje vremenski termin, javnosti je najpre saopšteno da će osobe sa autizmom sa pratiocem u šetnju moći od 18 do 20 sati. Ali je već iste večeri predsjednik Srbije na RTS-u rekao da je i to promenjeno. Samo smo to umeđu vremenu promenili od ovoga što je Darija rekla od 18 do 20 mogu u bilo koje vreme. Ispravljanje greške i mogućnost šetnje osobama sa autizmom donele su olakšanje i radost. On je bio oduševljeno, polako smo počeli da se vraćamo u normalu, mada i dalje još uvek on traži da ide u školu, ne može da shvati da ne može da ide kod bake, to mu je veliki problem. U večernjim satima tišina policijskog časa sa sobom je nosila i uznemirenje. Iznenađujuća ta tišina izaziva određenu vrstu nelagode ili straha koju opet treba na neki način objasniti zašto je to tako, zašto nema ljudi, zašto jednostavno nema zvukova. Za porodice osoba sa autizmom uznemirenje je pak predstavljala spoznaja da je doneta uredba uvažila zapravo samo 2 od njihova 4 zahteva. Još nemamo kako će se reagovati kada se član porodice zarazi sa detetom ili osobom sa autizmom, šta činiti ukoliko se osoba sa autizmom zarazi i razboli. Ja sam apsolutno redukovala kontakte, nisam prosto ni ja želela da se zarazim, niti da dođem u poziciju da se bilo ko od nas zarazi, jer to bi imalo prosto dalekosežne posledice na koje ne bismo prosto mogli ni da iznađemo adekvatan odgovor. Dakle, šta sada u slučaju da se zarazim ja, mama, moja sestra, šta bi se u tom slučaju dešavalo? Ovakva situacija bila bi daleko komplikovanija od one u kojoj se razbolelo dete bez smetnji u razvoju ili samohrani roditelj takvog deteta. Maša, recimo, nema osvešćen taj deo da treba da diše na nalog. Ona to ne zna. Doktorka kad je sluša, to je veliki problem da čuje da li ona ima nešto na plućima ili ne. Mislim, i do ostalih procedura, sve druge procedure snimanja, rengena, neke magnetne rezonance skenera, to se sve odvija najčešće pod anestezijom. Osoba sa autizmom zaista teško prihvata bilo kakav medicinski tretman. Teško prihvata prolazak pored neke bolnice, a kamoli ulazak u bolnicu kada shvati da je to bolnica. Dakle, sve ono što je neka rutinska medicinska radnja kao vađenje krvi, merenje temperature, bilo što drugo, merenje pritiska, EKG i tako dalje, osobe sa autizmom doživljavaju kao atak na sebi i vrlo burno reaguju. Udruženja posvećena autizmu smatraju da je uključivanje Centra za socijalni rad neophodno, ali i da je u cilju lečenja od korone nužno formiranje posebnih bolničkih jedinica za lečenje dece i osoba sa autizmom. Mi smo tu imali na umu da bi to bilo opterećujuće i za osobe sa autizmom, ali da bi to opterećivalo i ceo medicinski sistem. Naš konkretan predlog je bio da se u Beogradu objekat Predah programa koji se nalazi u Šekspirovoj ulici, koja se opet nalazi blizu kliničkih centara, osposobi za prijem takve dece. On je načelno prihvaćen, iznet koliko sam čuo na kriznom štabu Beograda, ali zapravo ništa se konkretno nije desilo. Koronavirus i dalje preti, ali je prema tvrdnji lekara situacija povoljnija. Postepeno ukidanje vanrednih mera pa i ukidanje vanrednog stanja pred porodice dece i osoba sa autizmom donose nove probleme. I bit će veliki problem i kad sve ovo prođe ponovo ih vratiti. Znate, nije to kao sad oni nisu na prekidač pa ih prekopčati i sad je ponovo sloboda došla, da već predugo traje. Dakle, sad ovaj život postaje neka vrsta rutine. Treba će nam ne znam koliko meseci da ih vratimo u neki normalan ritam. Već se neka deca zatvaraju, već neka deca dobiju strah od otvorenog prostora, od izlaska. Dakle, to su vrlo ozbiljne situacije da mi nemamo pomoći. Kad je proglašeno njihovo vanredno stanje, u nekim saveznim državama u Americi
Behavioralni terapeuti su proglašeni za esencijalne terapeute koji ne smeju da prekidaju posao. U Srbiji postoje 42 psihijatra koje se bave dečijom i adolescentnom psihijatrijom. To vam je 1 na 31.200 dece. Dakle, vi nemate stručnu pomoć, da vas neko posavetuje, da neko observira vaše dete i pomogne mu da taj transfer rutine izvrši na pravilan način. Usluge podrške nisu dovoljno razvijene, a i one postojeće nisu dostupne svima. Sad imam dilemu kako ćemo se organizovati. Maši treba 24-časovno nadzor. Ona ne može da ostane sama kod kuće. Nedostatak novca i do sada je bio odgovor na pitanje zašto zakonom predviđena usluga ličnih pratilaca nije dostupna svima. Smeštaj za odrasle osobe sa autizmom jedan je od gorućih problema koji se, uprkos obećanjima, nikako ne rešava. Koliko će biti razumevanje i da li će se nešto pokrenuti, nisam sigurna. Pojačano interesovanje javnosti za neku temu je uvek kratkog daha. Uz to, kratkotrajna pažnja izgleda računa i na kratkotrajno pamćenje. Dugogodišnja obećanja da će za početak biti formiran registar osoba sa smetnjama u razvoju, u međuvremenu su pretočene u zakon, ali ni on se ne poštuje. Pored zakonske obaveze da se zna koliko ima dece sa smetnjama u razvoju, mi dalje o tome pričamo kao nečemu što ne postoji. O tome se sukobljavamo kao nečemu, kao nekim teorijama koje vi tu izmišljate, nemoguće da je toliko, vi ovo, vi ono. Dakle, potpuno smo na nekom pijačnom nivou u tretmanu ozbiljne životne stvari. Da bi znali koliko je veliki problem, prvo moramo da znamo koliko imamo osoba sa autizmom. Mi već sada možemo sa vrlo visokom pouzdanošću da predvidimo koliki je taj stvarni broj. Oko 1%. Znate zašto to znam? Zato što su u mnogim zemljama rađena ta epidemiološka istraživanja. I šta ona pokazuju? Nema nikakvih razlika u regionima. To je jedna vrsta, mogli bi reći, epidemije ili pandemije o kojoj se ne priča, niti se išta po njoj radi. Tako da i ovo je to prilika da ova pandemija skrene pažnju na postojanje i ove druge koja nas tište. Ja nisam optimista, moram da vam kažem. Naravno, mi živimo u siromašnoj državi, onda su ugrožene grupe još ugroženije. Nadam se da ćemo makar na ulici imati neko prihvatljivije reagovanje. Jedno je izvesno. Da li će Virlini konjici, kako osobe sa autizmom zovu širom sveta, u Srbiji ostati zarobljeni i posle vanrednog stanja, zavisi i od nas.